Nastavljamo dalje, poštovani gledalci, naše jutarnje druženje. U studiju je gost, najavili smo ga, slikar talentovan iz Pančeva, Vladimir Vinkić. Dobro jutro. Dobro jutro. Vladimire, dobro došli. Jeste prvi put u Staroj Pazovi, jeste imali prilike da dođete? Bilo bi lepo da vaše slike pogledamo i u našem kulturnom centru, galeriji. Da, nadam se. Prvi put sam u Staroj Pazovi, prolazio sam, to sad ne računam nešto. Nadam se sad malo da ostanem da vidim kako izgleda. Je li imate dovoljno slika, recimo, za jednu lijepu izložbu? Pretpostavljam da imate, da biste mogli da... Pa da, sad sam otvorio svoju samostalnu Vrbasu 27. juna sa nekih 20 slika. Se predstavljam tamo. Imam dosta, da, to mi je neki otprilike rad u proteklih 7 godina koji sam napravio i slike su uljena platnu, uglavnom sve su uljena platnu. To je nešto što najviše radim i trenutno radim. Nekako sam odlučio da spojim dve različite stvari, to su neke pejzaži i neki, da nazovem tako, portreti koje radim u proteklih 7 godina. Tako da sam to predstavio sad zajedno na ovoj izložbi prvi put i prilično sam zadovoljen kako je sve to ispalo. Dosta toga je i prodato, što je dobro. Pa da, polako. Ide ta prodaja ne toliko i koliko svi očekuju kada rade, naravno, slikarstvo, to ne može baš da se... Zanimljivo je da se u galerijama slabo prodaju, a bolje i više u kafe galerijama. Pa to je neko moje iskustvo u proteklih, eto, koliko sam se vratio iz Italije, 8 godina, imam neko iskustvo da svoje radove predstavljam više možda u nekim prostorima koji su više posećeni nego galerije sad trenutno u našoj zemlji, zato što ljudi imaju malo strah od toga da uđu unutra i da možda ne kupe ništa ili samo da gledaju. A u kafićima je to malo drugačija priča jer tu su radovi koji jednostavno su samo ukras kao tog prostora, a nekome se dopadaju, mogu da uzmu kontakt ljudi, da se čuju sa vlasnikom ili tako. Više ih zanima da dođu da popiju neko piće i kafu, pa nego da uđu u galeriju. Pa dobro sam. Mada ništa strašno nema u toj galeriji, mogu da uđu da pogledaju i da izađu, ali... Pa možda galerija služe kafu, možda bi bilo... I to ne bi bilo loše. To bi bilo rešenje najjednostavnije. Da, malo sedno i da pogledaju. Ko bi to zarađivao, to je pitanje. Pa dobro, ali treba menjati stvari i pokušati da se narod privuče i nekako dovuče do tih galerija, jer svesni smo da promocije galerije niko više ni ne posećuje, nažalost. Nažalost. Kažete da kroz boju, prelamanje svetlosti i senke dolazite do željene senzacije. Pa u proteklih 4 godine ušao sam neki posao, radim ilustracije za video igre i onda sam preko tog posla savladao neke nove stvari koje ranije možda nisam znao, trebalo dosta više vremena na platnu da istražim boju. Ovako sam to malo ubrzao što preko Photoshopa, ilustratora, došao do nekih rešenja koje jednostavno su mi puno pomogle u posljednjih par godina da pojačam boju na svojim slikama, da promenim paletu i prilično sam zadovoljan u kom pravcu to sad ide. Bili ste u Firenci? Da, tamo sam bio u nekoj specijalizaciji 2005. do 2008. Ste mogli da birate ili ste baš hteli u Firenci? Pa, hteo sam nekako, da. U tom periodu završio sam ovde fakultet, diplomirao sam i onda smo odlučili da tamo odemo ja i kolege, ne znam, bilo nas je nekoliko koji smo tamo otišli. Neko i dan danas tamo pokušava da radi, u struci manje više, nije lako, ali kao i ovde. Samo treba da se radi, to je otprilike. Pretpostavljam da ste tamo slikali na trgovima, na ulicama, tamo se drugačije živi, ne? Pa ima puno slikara koji rade na ulici. Ja nisam to radio, ja sam više išao po galerijama sa svojim radovima, sa svojim nekim portfolijom i onda sam tražio gde bi mogao svoje radove da izložim, da dam na prodaju. Onda sam našao nekog galeristu kojim dopali smo svoje slike, pa smo krenuli da radimo zajedno. To je neko moje iskustvo. U Firenci se lepo živelo tih godina. Pa i živi se i dalje, živeći se. Oni jednostavno imaju neku istoriju. Tamo ceo grad je kao muzej. Ja sam tamo bio nekih 4 godine i nisam stigao da vidim možda ni trećinu. Stvarno nevjerovatno kako sve to tamo izgleda. Možda neka nova destinacija, inostrana, planira se? Sigurno, nešto će biti sad. Da li želim da ostane malo duže, kraće, volio bi više
da posetim kraće neke destinacije koje nisam. Šta imate u planu? Pa Evropa, Severna, možda čak i Amerika. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo što će se desiti. 6 samostalnih izložbi, dosta grupnih. Pa eto, nekako trudim se da uspijem i da zaradim neki novac, da mogu da platim račune, a i da slikam. Nije lako, jednostavno moraš da žrtvuješ neki deo svog vremena i za te stvari da zaradiš novac da bi mogao da preživiš i platiš račune, a slikanje ne mogu da očekujem da ću svoje radove da prodajem toliko često da bi mogao da se oslonim na tu zaradu. Tako da, otprilike poslednjih 2-3 godine, tako na 6 meseci sam slikar, na 6 meseci sam ilustrator i ovaj. Dobro, lepo, pa snalazite se. Pa da, uglavnom, u struci je nekako. Pa. Vremena su takva, pa moramo nekako da jest, se snalazimo i biramo. Pred nama su i kolonije. U Krčedinu ćete biti konkretno. Da, sad uskoro, u julu. U Šiluku. Jeste. Nešto u Mađarskoj, nisam siguran tačno u kom gradu još uvek. Nešto je u Budimpešte, verovatno. Posle toga je Krčedin, kod Miće Jakšića, ponovo i tako. Kako se biraju slike za izložbe, kolonije ili već grupne? Jer sami izaberete od tih 20 koliko imate, pa kažu se će biti 5, kako se odlučite da će biti tih 5? Pa imam nekoliko slika koje želim da, ili trenutno što radim, to želim da pokažem, da spojim sa nečim što sam ranije radio, pa onda imam i neku gomilu crteža, sad jednostavno nisam hteo da spajam slike i crteže zajedno, hteo sam samo da izložim slike, da vidim kako to sve zajedno izgleda i da mi to da neku novu ideju koju ću sad sprovesti u narednom periodu, nadam se. Iznosite i da poli rasa ili godine nisu bitni u kreiranju vaših slika? Nisu, ne. Nema granica. Jedina granica je vreme koje čovjek sebi postavi i koliko će da radi sliku. Ja nekako u poslednje vreme gledam da sliku trebam što brže da završim nekako izdaha. To je nešto što mi sad odgovara. Jel krenete da slikate jednu temu sa bojom svom, neke boje svom glavi, umeđu vremenu se to totalno. Da, pa dešava mi se da... Sve promeni, pa ispadne sasvim nešto drugo, što niste ni očekivali. Da, imam slike na kojima imam 3 sloja, 3 različite slike su na platnu. Krenem jedno, pa nisam zadovoljan kako to ispada, pa onda preko toga drugo, treće, jednostavno. Može, ulje je takvo da trpi baš puno sve. Jel trenutno nešto radite? Ste ostavili neku temu kući? Trenutno, pa da, imam neke uvijek koje su mi u istraživanju. To su neki pejzaži, ulice, koje nešto fotografišem, pa pravim od toga skice, pa krenem da radim. Uvijek je nešto tu. Ili ima vaših slika još u kafeu? U kafeu? Moći još koja da se proda? Pa ne. Mislim, treba od nečega i živjeti. Lepo je što radite i što... Trenutno nemam sad, ali... Da, bit će nešto, nadam se. Bili bi lepo da je Pazovčani pogledaju. Pa ja se nadam da će ovdje... Ja se nadam da će ovdje imati... Lepu galeriju. Gleda se tak sasvim dovoljno. Nadam se da će ovdje imati neku izložbu, što da ne. U narednom periodu, pa da ljudi mogu da vide šta radi. Ima talentovanih vaših kolega, ali nije lako biti umetnik. Pa nije. Baš sam se juče video kad prekiče sa mojim kolegama sa kojima sam studirao i baš pričam o tome koliko nas je nastavilo time da se bavi. Nije uopšte lako. Ali nije ništa lako. Jednostavno mora da se radi. Puno. Svaki dan, pomalo. Jeste rekli kolegama, nađite još neki posao. Kao što sam ja. Malo slikanje, malo... Pa... I meni govore tako svašta sad trebam da radim. Savjetujete jedni drugi. Da. Trudimo se zajedno, jedni drugim malo pomažemo, tu su neki kontakti i tako. Nije to uopšte... Šta nas očekuje u Pančevu? Nešto zanimljivo? U Pančevu pa slabije, sad nešto izlažem u Pančevu. Nekako više tu mi je onako... Mesto u kome živim, uživam, mirno je dosta. Lepo izgleda sad, sve je zeleno i... Nije baš toliko čisto koliko je ovdje kod vas. Ali potrudit ćemo se. Vladimire, hvala lepo što ste bili gostitelj programa. Hvala vam na pozivu. Slikajte, radite. Hoću. I nadamo se na nekoj lepoj izložbi u našem gradu. Hvala. Hvala vama. Prijetno mi.